Evo vidimo, gledate repertoar za večeras, šta očekuje? Pa ja se zaista radujem, mislim, na zadovoljstvo naše publike i na zadovoljstvo Beograda da imamo ovako veliko ime u našem gradu. Pazite, u prvom delu ćemo imati i Normu i Rigoletto i Tosku, a onda nešto možda i opušteniji repertoar, tako da očekujem sjajno, sjajno veče. Moram da vas pitam da napravimo negde paralelu. Koliko sa godinama, evo, pričamo kako taj petak uveče izgleda, pa sad da se vratite 20 godina unazad, da li ste zamišljali da ćete u ovom periodu dolaziti na ovako velike koncerte? Pa da vam kažem, možda nisam, ali se radujem što jesam. Možda nisam imao prilike da ovako imena bilo je, u moje mladosti je bilo velikih imena, ali ovo je zaista nesvakidašnji događaj i stvarno svaka čast organizatorima što su se potrudili i naravno što je gospodin Bočeli prihvatio da dođe u Beograd i ovo je možda najlepši letnji poklon na ovom mestu koji možemo da imamo. Inače, čiji koncert pamtite? Sigurno sam da će vam večerašnje ostati u pamćenju, a čiji pamtite? Pa ja pamtim ono što mogu da zapamtim još iz mladosti, koncerte popularnih grupa koji su bili kod Česme, pa onda nešto kasnije i na Ušću, pamtim velike koncerte i naravno pamtim koncerte, mislim ima mnogo toga, pamtim koncerte na Tašmajdanu. Tašmajdan je nekako svojim šarmom u gradu i bio mesto koje je uvek tako bilo specifično i nadam se da će biti još takvih koncerata. Ovo je stvarno večeras izuzetno. U čijem ste društvu večeras? U društvu supruge i prijatelja večeras sigurno, da. Večeras će sa Bočelijem zapevati Jelena Tomašević, pa kako vam komentarišem? Pa kako da vam komentarišem, imali ste priliku da čujete Celine Dion sa Bočelijem i večeras će tu priliku imati i naša Jelena, tako da je to, ja mislim, fantastična prilika, sigurno zadovoljstvo za sve nas. Hvala. Hvala.